Šesti samit Kine i zemalja centralne i istočne Evrope održava se u Budimpešti. Infrastrukturni projekti su tema dana u pregledu štampe. Moj kolega Dragan Milutinović. Dragane, dobro jutro, dobrodošao. Hvala. Žuriš da se uključiš posle i u jutarnji dnevnik, puno posla ovih dana i to je dobro. Infrastrukturni projekti pre svega važni za našu zemlju. Biće svečano danas na železničkoj stanici u Zemunu. Kako će izgledati i šta obuhvata u stvari sad ovaj prvi talas radova? Koja je to deonica? Ova deonica se odnosi na potpisan ugovor za 35 km od Beograda do Stare Pazove, uključujući rekonstrukciju železničke stanice Zemun. Ono što treba reći o ovom projektu je da je to dugo očekivana priča koju, navodno, ima dvostruku ulogu. S jedne strane to odgovara Kini, a druge strane odgovara Srbiji. Dobijemo ka severu brzu dvokolosečnu prugu za brzine vozova do 200 km na čas, većinom namenjenu za teretni saobraćaj. Zašto? Zato što Kinezi su kupili grčke luke i oni žele sa juga svoju robu jako jeftino da prevezu u centar Evropske unije, najbliže im je Budimpešta. Ovo je inače trilateralni posao između Mađarske, Srbije i Kine. I ono što treba reći to je da će kompletna rekonstrukcija ne samo biti pružnog koloseka. Znači, svi misle da se tu sad menjaju samo šine i pragovi. Međutim, ovih dana u CIP-u je potpisan ugovor sa kineskom firmom Huawei, koja će napraviti kompletno novu elektrifikaciju i informatički sistem koji će pratiti ovu prugu. Što znači da vozovi ovde neće više imati takozvane semafore, rampe, bilo kakav način zaustavljanja, bit će denivelisana pruga, znači pruga neće imati dodira sa saobraćajem, bilo sa putnim ili nekim drugim oblikom saobraćaja, tako da će vozovi moći da proteču veoma brzo, mašinovođa će u stvari biti vođeni putem kompjutera i sve to zahvaljujući kinesko našem saradnji na principu elektrifikacije i modernizacije naših pruga. Da, evo, gledali smo i sad ovu animaciju, gledamo je često ovih dana, onako prilično nestvarno sve to izgleda. Pa znate šta, ovo su sad početne animacije i puteva i pruga, to tako izgleda, to su tako zamislili inženjeri. Savremena tehnologija dozvoljava nam da maštamo i da u 3D dimenzijama prikazujemo određene infrastrukturne projekte, ali ono što je najbitnije to je da je taj projekat počeo ozbiljno da se radi, da ta deonica od Beograda do granice s Mađarskom nije samo ova deonica, nego i deonica koja se radi od Stare Pazove do Novog Sada, gde se pravi još jedan ozbiljan deo pruge koji radi i Ruske železnice sa kreditom iz Ruske federacije, tako da ćemo mi veoma brzo imati dobru dvokolosečnu prugu do Novog Sada i samim tim imat ćemo fluktuaciju i brzinu i putnog saobraćaja, a i teretnog saobraćaja ka severu mnogo bržu. I bit će to jedan novi izvozni koridor pre svega. Naravno, naravno. Za Srbiju i za ceo ovaj pojas. Naravno, ono što je prednost svih kineskih kredita, to je zašto oni daju jeftine kredite. Naime, Evropska unija, kad se zadužujete za infrastrukturu, ide negde od 6-7% kredit, Kinezi daju 3,5%. Znači, dobijemo jeftiniji kredit, dobijemo zajednički interes i zajedničku želju da se to što pre završi. Znate, kod nas su mnogi infrastrukturni projekti počeli, ja sam to svedok skoro 3 decenije, pa nikad se nisu završili. Ovo sad što Kinezi rade, ovo je jedan od najvećih investicija koje oni imaju van, da kažemo, na jugoistočnom Balkanu. Naime, ovde se radi o putevima, prugama, ulažu našu energetiku i ono što je jako bitno, Kinezi ničim ne uslovljavaju te kredite. Znači, a imamo jednog moćnog saveznika u spoljnoj politici iza leđa. Otprilike je tako nešto rekao i Viktor Orban na otvaranju samita, koliko je zapravo važno da ceo kontinent sarađuje sa Pekingom, pa s toga hoću da te pitam šta je sa mađarskim delom pruge? Da li je tenderski postupak? Mađarski deo pruge, koliko sam ja juče čitao, do 2020. godine treba da bude završen. Ne završen kao pruga, nego da se završi tenderski postupak. Da se ta procedura završi. Da, Mađari će verovatno to, morate traže odobrenje Evropske unije. Evropska unija je ipak tu neki arbitar i oni žele da na neki način vide da li se to kosi sa zakonima konkurentnosti u Evropskoj uniji. Ako postoji neki problem, Evropska unija će uticati na to, ali ja mislim da neće tu biti nikakvih problema. Jer evo, juče sam čuo da je Evropska unija odobrila Sloveniji da Mariborski aerodrom proda kineskoj jednoj korporaciji da bi ona proširila taj aerodrom i napravila svoj avionski hub. Dobro, to je, da kažemo, ovaj prvi deo važne priče za nas. Drugi deo, takođe infrastrukturni, jeste
put. Autoput, odnosno put Preljina, Požega. Opet se zajednički interesi tu javljaju. Naime, Kinesi počeli da rade crnogorski deo autoputa od Bara do Boljara, a onda će da u skoro dve ili tri deonice trenutno rade koridore 11, rade i most preko kod Obrenovca, preko Save. Tako da kineske firme gledaju interes da završe što pre koridor 11. Zašto? Prvo, zato što imaju interesa možda kasnije da uzmu i koncesiju na tom autoputu, da naplaćaju putarinu, a s druge strane da što pre završe te poslove, da se dokažu i kod nas, a samim tim i u Evropi, da bi kasnije mogli. Još jedan izazov. Ali taj put je jako značajan za ljude. A zašto je to zahtevna trasa? Čujemo i projektanta ovih dana. Zato što se tu zaobilazi Ovčarsko-Kablotska klisura. I samim tim što se zaobilazi taj najbliži put koji ide dolinom Ovčarsko-Kablotske klisure, pravi se jedan zaobilazni put. Taj zaobilazni put ima 32 mosta, 3 tunela, ogromna. Ima ne znam koliko, 50-ak propusta, malih mostića i tako da. Faktički preskače se priroda. Jednostavno nismo u stanju da prolazimo kroz planine, ali ćemo pokušati jednom zaobilaznicom da napravimo pravi, dobar autoput koji je u skladu sa svim evropskim standardima. Ono što je jako bitno reći, to je da građani Čačka dobiju novu zaobilaznicu. To znači da ova sadašnja zaobilaznica koja je napravljena, koja je sada već postala gradska arterija, skoro centralna ulica, neće imati više tu funkciju i ulogu. Znači, građani Čačka će ići okolo Čačka, zaobilaze se Ovčarsko-Kablotska klisura i dolazi se na veliku petlju kod Požege. Ta velika petlja kod Požege je jako bitna, jer odvaja autoput na dva kraka. Jedan krak prema Republici Srpskoj i Užicu, a drugi krak ka Boljarima i Baru. I na osnovu toga mi konkurišemo ozbiljno na to da napravimo i autoput od Užica do Sarajeva i da samim tim se uključimo u jednu ozbiljnu mrežu autoputeva na Balkanu. Tada bi onda i centralna i zapadna Srbija dobila na svojoj ulozi. Samim tim kad gradimo put, smanjuje se migracija, populacija više neće da se seli, postaje dostupnije i Užice, i Čačak, i Zlatibor. Jednostavno, taj deo autoputa i puta dugo u Srbiji nije bio diran. Skoro 4 decenije ništa nije rađeno na Ibarskoj magistrali i zato je sve značajniji, jer fluktuacija i saobraćaja i putnika i robe na tom putu je jako bitna. I ogromna. I evo, samo za kraj, rekli smo toplovod također, da kažemo treća tema. Toplovod je ideja koju smo imali još 80-ih godina i napravljen jedan čak most između Obrenovca, koji je premostio kod Obrenovca, kod termoelektrane Savu. Mi smo taj most kasnije iskoristili da napravimo jedan mali drumski most kojim sada trenutno prolaze automobili i lakši kamioni. Međutim, taj most je zamišljen da se topla voda iz termoelektrane prebacuje na levo obalu Save i direktno greje ceo Novi Beograd. Interesantno je da se ogromne količine zagrejane vode puštaju u Savu ili se hlade putem određenih varijanti, a ta voda se ne iskorišćava. Samim tim, Beogradske toplane koje su dobile ovaj posao, moći će da dobiju jeftine energente za skoro ceo Novi Beograd i tamo gde taj toplovod može da se širi. Tako da ćemo jednim udarcem ubiti dve muhe, kako kaže narod. Hvala, hvala puno. Gledamo te u jutarnjem dnevniku. Evo, za neki minut, bukvalno, kolega Dragan Milutinović pomagao nam danas u pregledu štampe. Idemo sada